Hvala puno World of Warshipsu na sponzorisanju ovog videa. World of Warships je vrhunska taktička igra u kojoj upravljate i ratujete velikim istorijskim brodovima. Možete da igrate sa svojim prijateljima i možete također da igrate u timovima. Postoje brutalne mape i preko 200 brodova. Registrujte se putem linka u opisu ovog videa da bi dobili specijalni paket koji košta 25 eura. U tom paketu dobijate 200 dabluna, 2 prejaka broda, 20 vatrenih kamuflaža, 2,5 milijuna kredita, 7 dana premium akaunta i vrijedi samo za one koji se registruju prvi put. Registrujte se i isprobajte ovu jako dobru igricu i usput ćete da dobijete jako dobar specijalan paket. Tako da šta čekaš, buraz moj, link ti je dole u deskripciji, skini i probaj. World of Warships. Ljudi moji, danas Impatione postaju youtuberi u Minecraftu na 24 sata. A kako ćemo mi to da uradimo? E pa Impe tu majmun da vam objasni. Znači Impe, ajde objasni ljudima budeletno. Brzo, ajde. Pa mogu ja objasniti kad ti ne pričam. Pa evo, neću pričat. Ajde, ti sad ti ne objasni. Znači, danas Šone i ja postajemo youtuberi. A da bi postali youtuberi, moramo da dekorišemo unutrašnjost kuće. Da napravimo gaming kuću. Da, ljudi moji, vidjeste sve, znači nulske riki. Međutim, halo, na kraju ovog videa, znači Impe će da sređuje evo ovu ovdje kuću, a ja ću ovu ovamo. I na kraju ovog videa vi ste dole u komentarima da ocijenite čija je kuća bolja, da li moja ili Impetova. Tako da ono, buraz moj, a što se tiče materijala koji ćemo da koristimo, znači ti materijal se nalazi ovdje u ovim čestovima. Znači, međutim, vi prvo morate da lajkujete ovaj video. Idemo na ovom klipu, koliko ćemo lajkova? 30.000 lajkova. Znači 30.000 lajkova i svi obavezno lupte taj subscribe i upalite to zvonce. A sad ljudi moji, pazite ovo, znači dobro obratite pažnju. Kada otvorimo ovaj ovdje prvi čest, vidimo tu sve i svašta. Znači vidimo laptopove, vidimo routere, vidimo znači stolice, vidimo printere. Znači buraz moj, halo, halo, i to možemo da biramo boje koje želimo. E sad, ajmo u drugi čest, Impe, otvori drugi čest. Šta imamo tu, šta imamo, ajde počni sad ti. Imamo slušalice, imamo akustičnu spužbu. Tako imamo je. Monitore. Da, ljudi moji, nema, znači, čega halu, nema. Ma nema čega nema. Onda ovdje imamo isto tako neke sezancije, ovo ono, drži, ne daj. Znači bruku materijala, stolove, stolice, fotelje, šta god ti želiš. Znači šta god ti želiš, što ono rekli, šta god hoćeš, razumiješ, navoljiti, buraz moj. Tako da Impe, buraz moj, kad ti Molim. Želiš da mi počnemo, kad želiš? Pa za 3, 2, 1, sad. Čekaj, pa halo majmune, pa nemoj tako, pa nemoj me požurivat, budaletno jedna. Znači, ajmo ovako prvo da izaberemo ko će koji laptop, mislim ko će koju boju da uzme. Ja ću Ajde. Crveni. Crveni? Pa imaš i ti crveni. Pa do duše ja imam i ja crveni, ali neš da nam bude isto, tu je fazon. Ajde, ma i ja ću crveni, hoću, ajde dalje, ajde sad ti. Evo, šta si uzeo? Crveni, crvena stolca. Pa ništa, onda i printer, jel crveni? Ima da ja neš nija printer, šta ćem printer, znači, aj možda ga posta uzmem, dobro. I to je to, znači, ovo ostalo možemo sami, ajde u stvari ovdje, hoćemo uzeti poslušalce. Nećemo, sad ti biraj šta hoćeš, idi postavljaj tamo što hoćeš, sad je vrijeme da radi. Dobro, burazno, znači ništa, ja ću da uzmem ovu akustičnu spužu, tu uzmemo jedan stek, može se, znači ako vam bude trebalo još. Ovdje imamo tepih, joj koji tepih, ljudi moji, gledajte ovo, znači sve idemo da to valja, znači da bude, razumiješ, u jednu ili u dvije boje najviše. E sad da vidimo koji ćemo sto da uzmemo, znači koji bi mogao sto da uzmem, buraz moj, na koji fazon da idem, ne znam, nisam još uvijek ništa uzeo, buraz moj, što stola tiče. Jao, pa imamo i lampe, Impe, imamo i lampe, buraz moj. Brate moj, nema čega nema, čekaj, tako čekaj. Vjeruješ. Halo, pa Impe! Šta je? Pa ja ću tebe da zadavim. Pa, što? Pa, nema crvene lampe, budaletno jedna. Ne, vezi, uzmimo crnu. Ne, ma, vraćaj to, ne možeš uzeti 64 hovana. Pa nije, evo, uzeo sam samo jednu, znači, uzeo sam samo jednu, buraz moj. Onda, šta će mi, koji sto, ljudi moji, da uzmem? Koji sto, znači, da uzmem? Da li da idem na ovu bijelu boju ili da idem na neku malo tamniju? Pa ništa, uzijet ćemo, znači, da ide ovo na bijelu boju, pa kut puklo da puklo. Nadam se da će mi ovo moć biti, hoće sigurno. Znači, to je to. Impe, halo, jesi ti uzeo sve, znači, materijale koji trebaju? Nisam još, falim
im još malo nečeg pa, da pa treba meni još, još dosta svega, razumiješ, ali bože moj, to ću malo kasnije. E sad, slušaj, nemoj ti ovamo da viriš, neću nijak od tebe, znači, nemoj ni ti. Da ne, e paste ljudi moji, prvu stvar koju radimo, postavljamo akustičnu spužvu, znači pazi ovo Roki, pazi ovo kako samo to izgleda, perfektno, e onda idemo dalje, uzmamo ovaj sto da vidimo kako će onda se uklopi ovdje, au. Au, pa fino će ovo ljudi moji da izgleda, ali, ali možda i neće, aj to ćemo posto, znači lako je nama sto zamijeniti, ali onda uzmemo stolicu, au vidi stolice, au vidi stolice, daj da stavimo i laptop, opala, jao, jao impe, halo da vidiš samo kako ovo izgleda buraz moj, znači ljudi moji pogledajte me doktorski, op, impe ja kad poginu nisam, ali ne vezi, gledajte ovo laptop se može ljudi moji da otvara, znači nema problema, onda i router ću da stavim na sto, dobro, dobro, lijepo to izgleda, nema šta, i možda bi mi impe dobro došlo onaj printer bura. Impe, šta je bilo, šta pa ti radiš budaletno, jedna je, ništa jel ti... se ti ne brini radim, evo sad ću ja zagrada, ti ne vidiš šta ja radim. Ljudi moji, jel ovaj čovjek normalan, aj ne veze, znači samo lagano, ja ću možda posle Impe da preuređujem kuću buraz moj. Za sad dobro, prvo dobro, želim ja da napravim ovaj odmah. Ovdje dio, znači pa dobro, pošteno, šta sam sad htio, evo ikša poče, ali ne veze ljudi moji, znači ovako, ajmo, ajde uzet ću jedan crveni krevet, Uzet ću, čekaj, ma samo sve da me kopira, vratim. Ček, sve me kopira. To te volam kopiram, šta te kopiram, budaletno jedna, nemoj lagat, konju jedan. Ljudi moji, Šone, brat, ruši pod, znači ruši pod, nema zezanja, vidjeste sve, znači pazi ovo, na šta će to da izgleda. Što pod rušiš, konju jedan? Pazi ovo, halo, pa hoću da lijep pod stavim, razumiješ, da se fino to uklapa, da ne bude ovaj drveni, budaletno, šta ti, baš ti nećeš, jel, dirat pod, jel? Ma neću ga dotać, pa, znači ovaj mi je prelijep. Ozbiljno, pa ti nisi ozbiljno, normal, pa ti nisi normalan drvo, njemu prelijepo, znači vidit ćeš ovo kad staviš, Šone, buraz moj, znači sam se nadam, okej, dobro, stolca, pa kod mene ono drvo obično buraz moj kako je bila kuća, razumiješ? Ma ne, kod tebe u stvarnom životu, jel ti drvo u kući? Pa ne, dobro u stvarnom mjestu, ali ovo imam tepih, razumiješ, vamo tamo, a vidit ćeš ništa s ti ne skira. Ovo buraz moj drvo nije parket, ovo u Minecraftu, razumiješ? Dobro. Kad bio samo parket, bila druga priča, ali šta da se radi, ajoj, pa ljudi moji izgleda ljepše, jel tako, pa normalno da je tako. Međutim, sad ovako gledajući, znači ovaj sto se ne uklapa ovdje, aj to ćemo posle da ispravimo, znači ajmo, Impe, šta je? Pa i kiša stala buraz moj, halo? Ja, pa kaj kiša stala davno? Da, ti ovo radiš buraz moj, ti praviš nešto, boga ti pitaj. Znači ljudi moji, pogledajte ovo šta ovaj čovjek pravi. Pa zidove mijenjam, vidi kako jesu, pa gdje su dobro zidovi. Pa dobro, zidovi će se promijeniti buraz moj, samo lagano noske Riki. Čekaj sad ovako, gdje su one foteljce? Znači jesmo mi imali neke foteljce, jesmo, jel tako? Ne znam. Pa Impe, gdje su foteljce? Evo ih, pa foteljce, tu bi negdje trebali biti. Ovako, pa uzet ćemo pofino komada, nek se ima. Onda ćemo da uzmemo ove kao niske stolove, vamo tamo drži, ne daj. O, Impe, buraz, pa ti nisi svjestan šta ću ja ovdje da napravim. Znači, ti svjestan nisi na šta će ovo samo da liči. Znači, ali bez zezanja, da vidimo sad kako će ovo da se uklopi. Pa šta je ovo, nije to taj sto, moj brate, grešku sam napravio, ljudi moji, samo sekund. Znači, hopala, au. Au, ma dobro, moglo bi se ovo možda i popraviti. Šta je, kako ide, jel ide dobro? Moglo bi se možda i popraviti, samo sekunda, ovdje bi mogli nešto drugo da stavimo, a ovamo da vidimo kako će da se ovo uklopi, opala, dobar, i uzmimo onda ovaj mali niski stolić, pa što čuj, nije ovo niski stolić, ovo je još jedna foteljica, znači hopala, ajoj, pa meni je ovo brutalno. Pa im padine buraz moj, pa ja ne znam šta da ti kažem čovječe, pa stvarno ne znam šta da ti kažem, šta ako bi ja ovako malo još produžio, samo sekund, hopala, za još jedan joj, blok, kako, na šta ti je, gotiva, gotiva, ali je preveliko, znači stvarno je preveliko, tako da ćemo ipak da smanjimo, e sad Impe, volio bi ja buraz moj da pogledam kod tebe, ali ne možemo, znači dogovor je bio takav. Joj, gledaj printera kako je lego ko budali šamar, što rekli, ma nema šta. I sad uzmemo ovaj crveni tepih da vidimo ovako ćemo, šta je ovo, Imp? Ko je, šta je? Jo, pa ovo je brutalno, pa ovo je brutalno brazno. Ne možeš da vidiš, ne možeš, žao mi je, čekajte, ljudi moji, pa ovo nije tepih, Impe.
Nego... Ovo što, ja sam mislio da je ovo te, znači ljudi moji pogledajte zašto ovo služi. Well, come, znači tako ćemo, impe. Jao, gledaj gotive, gledaj luksuza, buraz moj, znači ti ne možeš da vjeruješ. Gdje je sad crveni tepih, evo crvenog tepiha. Okej, da vidimo sad da li će ovo ovdje da se uklopi. Ja mislim da hoće, znači realno gledajući. Ajmo ovako, hopala, hopala, ma to je to, ma to je to, ovo je već ozbiljna priča. Da li nekako možemo pod stolcu da stavimo to, nažalost ne možemo da uradimo. Neka, za sad ću ja ovo da ostavim ovako, buraz moj, nikom ništa, znači nikom ništa. E sad vidio sam u ovom čestu ili u ovom ovdje, znači tu je, da vidimo zašto ovo služi, buraz moj. Au, pa može, pa može, pa što ne moglo, burazeru moj, znači ko neka, razumiješ, ko neko cvijeće, uopće mislim nije ovo cvijeće, ovo više znači lišće, ali šta da se radi. Dosta uljepša kuću, ajde tako da kažemo, znači stvarno meni je ovo brutalno, meni je ovo brutalno. I gdje bi ja mogu krevet da ostavim, moram vrata zatvara da ovaj slučajno koji ne proviruje, znači neću, halo, neću, ne vidim na ništa, pa, se ti ne pa, aha, pa da te ne znam, buraz moj, pa ajde da vidimo tu, krevet kako bi ovdje lego, čekaj, onda bi ovdje mogli neke promjence da napravimo, ljudi moji, sad ćete vi da vidite, ništa se ne skirajte. A few minutes later. Joj, braćo moja, pogledajte ovo, u čestu sam pronašao ove neke druge stolove, a joj, pa Impe, pa ti nisi svjestan kako ovo sad izgleda, znači svjestan. Misliš? Ti nisi, buraz moj, nemam šta misliti, ma ja nisi to znam. Tu ništa ma, ja, ma ja to znam, buraz moj, ništa se ti ne skiraj, e sad, kako bi mogo, znači kuću, joj, Impe, buraz moj, da budi mislim. Ova tvoja kuća spolja ni na šta ne liči, al bože moj. A spolja, pa znači, spolja, bože moj, šta da kad uđeš unutra. Šta je ovo, čekaj da vidimo, Impe. Čekaj, pronašao sam nešto, buraz moj, da vidimo na šta li ovo liči. Šta si pronašao? Šta je ovo, ljud moj? Šta je ovo za prozore možda? Jao, izgleda da jest. Izgleda da je, ja ovo za prozore, dobro, ali ovo nije to to, znači nije to to, ništa ti ne skira, Impe, znači buraz moj, ti samo kad vidiš kako ja, uliči, ništa, ništa ti ne brin. Impe, evo ga, ikša je ponovo tu, opet znači ikša je ponovo tu, da, da, ajoj, ajoj, vidite ovo, ljudi, znači moramo ovdje, znači da postavimo nekako ovo čudo, ovaj, kako se zove, televizor, da li bi on mogo možda da... Znaš šta ti postavljaš televizor? Pa ne znam, ja, konto sam naziv, da li izgleda da neće, Impe. Stavio sam na ovaj stol, međutim, nešto meni ovo ne izgleda baš najbolje, jel tako, ljudi? Pa ja sam ovo kontra okrenuo, zato i ne izgleda šone konjino jedna. Stani ba, Impe. Halo, šta je? Pa neće, međede da se ovo postavi kako treba, sad možda moram s ove strane, ma ne može. Ne može, buraz moj, stan sam sekund. Opala, ovako već moglo, razumiješ, ali nije to to. Impe, neće TV da se postavi do zida, buraz. Šta da radi? Neće do zida da se neće, postavi. Neće, života mi neće. Pa ne znam ja onda. Au ljudi, au braćo moja, u problemima smo, i to ozbiljnim smo problemima, ali ne veze, znači ne veze, to ćemo postati da skontamo. Uglavnom, za sad se meni sviđa, znači za sad mi se ovo sviđa što sam uradio, gdje da vidimo šta još ima ovdje u ovim čestovima. Treba neki stolić, što ne? Joj, buraz moj, men treba svašta nešto, men treba svašta nešto, a ne znam šta mi treba, šta je ovo, šta je ovo, ajde da vidimo šta je ovo, ja bih rekao da je ovo ono za prozore. Što ne? Ovdje sam negdje našao. Ma to je to, ma to je to, brato. Šta, evo ti taj modern TV, uzeo sam jedan, ovaj, ostao jedan, tako da izvoli, zin. Šta, ne kontam, šta ste? Neki sto. Kakav sto? Ne znam, neki, nije sto, ba, TV. TV, pa imam ja TV ovak od sebe, stek čitav, brazmo. Znači, stek čitav imam ovaj od TV-a, tako da, noske riki, čekajte ljudi moji, ovo je dobra stvar, znači ovo je dobra stvar, iskren da vam budem, sviđam se, samo da vidimo, ovamo neće moć, znači ovamo neće moć, hopala, ma nema šta, Impe, Impadine, alo, alo buraz moj, da vidiš kuće kako izgleda, pa ja tebi objasnem, mogu buraz. Braćo moja, dok sam ja svoju kuću sredio, dok sam je napravio, razumiješ, znači men se i feske mugasi, ali šta da se radi, bitno je da je gotova kuća, burazeru moju. Znači što se tiče spoljašnosti, iskreno ona je identična, znači kakva je bila, takva je, međutim, sad kad vidite, znači sad kad vidite, buraz moj, alo Impe, Impe. Pa jel ti to još tu radiš, još nije svoju kuću završio? Ne radim, završio sam ništa. Završio, pa dođu vam da vidiš moju kuću, je spreman. Je spreman. Znači pazi ovo, halo buraz moj, gledaj ovo. Jo Impe, ovdje fali stolić, greška buraz moj. Ovdje fali stolić, samo sekunda. Ovdje stolić fali, nije moja, znači mislim to nekim čudom je nestalo. Ma nije loše, mogu ja te reći. Halo, gledaj ovo, balan, gledaj, laptop je tu, ovo ono, prava youtuberska kuća, burazeru moj, znači ono,
E, halo, a sad je tu i novogodišnji, znaš, ono, mislim nije još, ali ja, još malo. Ja, vidiš, ja to Kontaš, nisam stavio. Pa šta ti je malo ovo, malo jelkica je tu, malo ukrasi neke ovo, nek to svijeti da to bude kako treba. Kako se sviđa, daj mi reci? Pa mogu ti reći da je odlično, sviđa mi se. E, nemoj ti još da dolaziš kod mene, dobro, znaš, sam sekund. Pa, halo, šta, nemoj sad vidio nešto kod mene, nije to u redu. Ništa, ništa, ma nije to u redu, ljudi, moj baba. E, jesi spreman da vidiš moju kuću? Halo, daj mi ocjenu za ovu, kako ti izgleda se? Ljudi, pišite i vi ocjenu, a ja dajem, ma desetka čista. Desetka, pa pošteno, hvala ti će čuo i ne čuo. E, ajmo sad kod tebe. Znaš šta sad mene interesuje? Što ti mijenjao ove zidove, Burazmu? Vidi ovo života. A tuđi pa... da vidi, znaš zašto sam promijenio zidove? Radi ovog ovdje, zvona. Jao, vidi zvonce imaš. Unutra, hajde, otvori vrata. A uburaz moj, šta je ovo im padine? Kako se sviđa? Jao, vidi ovo, dobra stvar. Svaka čast, buraz. Svaka čast, šta je ovo? Jao, pa ovo ko neki TV, ovo šta je ovo, fele TV, nešto? TV, nije ko neki TV, pravi TV, sam fale kanal, vidiš ja, ja. Mamu kantu za smeće, daljinski. Joj, kako izgleda sve perfektno, kompjuter, znači, tu, laptop, ma nema šta, ruke. Ma nema šta, čista desetka, znači čista desetka. Eto, hvala, jesmo kako sredni. Sviđa ovo novogodišnje, Šone, pa, pa to sad vidi od mene majmune, nisam, jedan, pa, ma nisam. Malo prije si sam priznao da nisi ti to dodao, nemoj lagati, šta se sviđa. Najviše mi se sviđa ovaj tepih crni. A, tepih crni. Ovaj crni. Pa, po, pa eto, a ti govorio kao ovo ono nešto u vezi poda, eto mi je svidio. Pa šta ti je buraz moj? Uglavnom ljudi moji, vi obavezno dole u komentarima nemojte da zaboravite da ocijenite čija vam je kuća bolja, da li Impetova ili moja. A mi ćemo sad ovdje da stanemo. Iskreno se nadam da ste vi uživali u ovom videu. Ukoliko jeste, ostavite like, ostavite subscribe, posjetite brate Impeta i to je to. Veliki, veliki pozdrav Šanta, vidimo se i čujemo. Skoro po...